malo bliže, molim. E, samo da vam kažem ovo. Ja sam znala da ćete vi da mi čekam. I iza zatvora samo sam mislila na vas. Kako da rešim problem s vama. I ja vam obećajem da ću to da rešim, ali zaista ne mogu sada. Jel dovoljno? Kako se osjećate samo to? Oh, pa jo. Pa šta da vam kažem? Posle 9 godina biti slobodna, ja ne znam kako će to da bude. Aha, ali ja vam obećajem, nešto ćemo smisliti. Prvo moramo brata da vidi. Evo, koga znamo, Biljana. Hvala. Biljana! Poslije dugo godina Biljana je na slobodi, to je važno. Sve drugo više nije važno.